Slavko Banjac u hotelu Fontana Vrnjačka Banja nastupao je dve večeri. Sa Banjcem smo dočekali novu godinu i reprizu kao potvrdu dobre 2023. godine i savršen odmor kad god smo u hotelu Fontana i Vrnjačka Banja. Slavko, ja dođu u Fontanu, evo već pola jedan je, drugo veče, nenormalno dobra atmosfera, srpski Pavarotti je napravio haos u Vrnjačkoj Banji. Šta si poželao u 12 sati? Iskren da budem, poželeo sam pre svega zdravlje, to svi znamo, ako imamo zdravlje imat ćemo svega, sva, manje više, ali poželeo sam da živimo u miru. Moj narod, naš narod, da živi u miru, onako slobodan, uspešan i verujem da će neko vreme doći bolje, da ne budemo stalno pod nekim strahom i pod nekim presijama. I molim se Bogu da ovaj narod doživi neku katarzu, da počne samo da uživa ovako kao što mi dva dana i dve noći uživamo u Fontani. Ja. A ja ću da pozovem da i 14. prate tvoje nastupe, 13. na 14. da isto takođe dođu, da uživaju. Duet je prošao fantastično, mogu da ti kažem. Ja sam ga u jutarnjem programu jedno tri puta puštala i pazi kad svi već kroz televiziju idu i pevaju, što da. Znači da je odličan. Jeste. Hvala Bogu da je tako. Kad smo ranije pričali, ja sam rekao, verovatno kad nešto baš onako želiš, ali onako silno želiš, da ti se to i ostvari. I ti anđeli su se dogodili, sve tako spontano, divno, bajno, ali presudna je želja bila svih nas koji smo učestvovali u toj kreaciji te pesme, da ona zapravo bude ovo što jeste na današnji dan, gde smo mi tako ponosni, uživamo u svakom trenutku, u svakom komentaru, ljudi koji nas okružuju, nekog sveta koji sluša to, ali zapravo zaista se žestoko sluša. Idu anđeli onako, lete, rekao ja. Ja ti želim da u 2023. godini nastavimo ovako dobro da se družimo kad god negde nastupaš, da popijemo kafu i van kafane kad nije neko ovako veče i da nastaviš da budeš tako dobar kao što jesi. Hvala najlepše, vi ste divni i uvijek ste dobrodošli, ali zaista, vi to znate i hvala vam na svakoj vrsti podrške, a imamo je od vas, tako da ja samo ono mogu da kažem moje. A sada zagrljaj. Hotel Fontana Vrnjačka Banja tradicionalno kao i svake godine svojim gostima priredi fenomenalan muzički program, a uz to bogatu trpezu i uslugu na koju smo već navikli bez greške. U drugoj sali hotela Fontana nastupala je, moramo reći, ni malo laka, ali velika zvezda Vesna Zmijanac. Hitovi koji se pevaju, vesela atmosfera, bila je slika u hotelu Fontana Vrnjačka Banja. Hotel Fontana Vrnjačka Banja, puna sala, veliko raspoloženje. Šta ste poželeli sinoć u 12 časova? Pa šta da poželim u ovim danima i ovim godinama, mesecima? Samo mira i zdravlja. Sve drugo ćemo lako. Ljubavi. Jedina ste koje pokazujete da kuvate, da idete na pijacu, da vam ništa nije teško. Da li je to jedan dobar savet da ove mlade pevači, mlade zvezde ne budu isfolirani ko što jesu? Pa ja to volim. To mora da se voli. To ne vredi da i ja njima kažem idite, radite to. Ja volim da kuvam isto toliko koliko volim i da pevam. To su moje dve ljubavi. A kad nisam na Bukulji u mojoj bašti, onda idem na Kalenić i to mi je druga bašta. Tako da
to mi je ono preko nedelje čime se zabavljam, a ovim vikendima kad radim imam tu drugu zabavu, tako da sam ispunila život. Kad kuvam, znam šta radim, kuvam deci i znam da jedu zdravo i onda sam... Šta volite da kuvate? Nikoli ili unučićima? Svima volim da kuvam, nego svi različito jedu. To je najteže, to je opasno. Bili ste moja ljubav u mladosti, ljubav ste i sada. Puno vam hvala od srca za ovih dva minuta. Pozdrav vašim gledaocima i srećna nova godina. Ljubim vas. Hotel Fontana Vrnjačka Banja nastavlja sa organizacijom za sve bitne datume. Božićna žurka i doček pravoslavne nove godine, kako kaže, donosi novo dobro druženje i veselje.